U nastavku našeg današnjeg druženja, poštovani slušalci, imat ćete priliku da čujete 3 lepe pesme, nove pesme mog i vašeg današnjeg gosta. Sa mnom ovde u studiju je Borivoj Grujičić. Borivoj, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, Zlajo, bolje te našao. Sad, tamo iz tvog kraja, Pazova i okolina, znaju o kome se radi. Da se ti dugo godina baviš muzikom, ali evo za većinu naših slušalaca ćemo i otkriti šta si sve do sada radio i onda ćete mnogi verovatno i prepoznati, jel tako? S obzirom da si u muzici dugo. Dugo sam u muzici, faktički od malih nogu, ali da kažem, eksponiram se javno od 2009. godine, kada sam nasnimio svoj prvi singl, pesmu Đavolak, i posle toga Johnny Walker. Te dve pesme su u to vreme bile prilično popularne. Sad, rekao si Đavolak, tako su to nekad zvali. Tako su me nekad zvali, da. Sad možda se neko i priseti Đavolaka. Neko se možda i priseti, da. Ali sad, eto, malo sam ušao malo stariji Đavolak. Stariji Đavolak. Tako da, eto, malo smo promenili imidž, malo smo promenili, da kažem, emociju pesama, vibe. Sad smo više ovako malo pozitivni, šarmantni, veseli za letnju ovu neku atmosferu i tako smo i ove 3 pesmice nove nasnimili u tom nekom vibe-u. Tako da, eto, promenilo se dosta od onda do sada, prošlo je, eto, 15 ili čak 17 godina. Tako da, eto, nadam se sada će upamtiti Borivoj Grujičić. Ali morat ćeš da smisliš neko umetničko ime. Morat ću definitivno, da. Ali, ima vremena za to, ali ćeš morati svakako. Pa onda ajde da mi započnemo i preslušavanje ovih pesama. Prva neka bude Biser Jadrana, ako se slažeš. Slažem se, Biser Jadrana, prava letnja pesmica za putovanje na more, i kad stignete na destinaciju, opišite tu pesmu u kolima i eto, to je to, diže raspoloženje na maks. Pa hoćemo odmah sada kažemo o saradnicima sa tebe na toj pesmi ili ćemo kad odslušamo kako god? Može kad odslušamo. Može, ajde onda slušamo mi Borivoja i pesmu Biser Jadrana. Svi i ponovo tekilu točimo, sedi u hladi bombajaž, reci svim brigama, teškim problemima i teškim školskim skriptama. Ma nemoj da si ko na iglama, večeras moram da je nađem i letovanje bit će slađe. Mili Bože šta me snađe, što je mlađe to je slađe. Probao sam ljubav na moru sa njenih usana, od tada kao na belo navučen sam ja, jer njene grudi i telo i koža silena lepša je od okeana, biser Jadrana. Probao sam ljubav na moru, a tek je pola 2 na plaži, čekat ću zoru u njenim rukama, u pesmu piše forever i mala srca 2, rođena da bude dama, biser Jadrana. Gazimo pred sobom sve i novu gajbu piva trošimo, sedi u hladi bombajaž, reci svim brigama, teškim problemima i teškim školskim skriptama. Ma nemoj da si ko na iglama, večeras moram da je nađem i letovanje bit će slađe. Mili Bože šta me snađe, što je mlađe to je slađe. Probao sam ljubav na moru sa njenih usana, od tada kao na belo navučen sam ja, jer njene grudi i telo i koža silena lepša je od okeana, biser Jadrana. Probao sam ljubav na moru, a tek je pola 2 na plaži, čekat ću zoru u njenim rukama,
Evo, čuli smo ovu pravu letnju pesmu Biser Jadrana, Borivo i da kažemo sad o saradnicima na ovoj pesmi, kako je uopšte došlo do snimanja ove pesme? Do snimanja ove pesme je došlo tako što, eto, koji pre 15 godina i danas sarađujem sa studijom Krik iz Beograda, Ivan Rakić, on je producent. Ja smićam i dalje svoje pesme, tako da sam ja autor i muzike i teksta i aranžmana, tako da mix, mastering i produkciju radi Ivan Rakić iz studija Krik na Vračaru. Eto, reklama za gospodina Rakića. Da, dobro, nema veze. I on je i deo svega ovoga. Da. Sad, rekao si se dugo godina baviš muzikom, ali pored muzike ti si radio još mnogo toga. Još svašta nešto. Da, bio si u vojsci, radio si u vojsci, bio si na brodu. Jeste, da, ja sam, eto, kao mlad krenuo u te neke muzičke vode, međutim, uporedo sam i jako mlad dobio decu. Tako da sam morao da nađem neko stalno zaposlenje i kud bi ja nego nešto najteže da izaberem, tako da sam odslužio vojni rok i otišao sam, da kažem, na selektivnu obuku u specijalnu jedinicu u Sokolove, u bataljonu za protivteroristička dejstva. Tako sam izgurao 2 mjeseca tamo i počeo da radim kao, da kažem, specijalac, kao mladi entuzijastični specijalac. Tu sam radio par godina, odakle sam rešio da nastavim svoj put u inostranstvu, pošto sam već bio završio fakultet za sport i onda sam rešio da se oprobam u nekim drugim, da kažem, poljima. Otišao da radim na brod, tu sam bio 4,5 godine na brodu, obišao, da kažem, manje više ceo svet. Nisam jedino obišao deo Japana, Vijetnama i taj deo, to mi je ostalo kao neka neostvarena želja. Ostalo sam obišao i kada je korona nastupila 2020. godine, nažalost brodovi su maltene stali sa radom i to, ja sam morao da odustanem od tog puta, tako da sam se vratio u Srbiju i polako krenuo da radim u nekim ovde firmicama i tako, završio dodatne neke škole, završio sam master za ekonomiju, završio par kurseva za programski jezik i pošto radim kao programer, tako da sam eto sad sam u Srbiji, tu radim preko nedelje kao programer, a vikendom idem na svirke sa grupom In Vivo, sviramo po Evropi. Ti si ranije sarađivao sa In Vivo? Jesu, da, ja sam pre nego što sam radio u vojsci, radio sam sa In Vivom u onom periodu kad su oni imali tu, neko te zove i moje leto, onu pesmu Ma nema Švajcarska, da, i onda smo nas trojica baš radili puno, maltene svaki drugi, treći dan, pogotovo letnju sezonu. Međutim, eto, ja sam otišao posle preko i tako nismo više radili zajedno i eto, sad smo ponovo, pre nekih 6 mjeseci smo se spojili i počeli da radimo zajedno, uglavnom radimo dijasporu, Hrvatska, Austrija, Nemačka i Švajcarska. Tako da, eto, krenula je ponovo, da kažem, ta neka saradnja i eto, mislim da sam i zbog toga što sam krenuo ponovo s njima da radim, ponovo dobio motivaciju da snimam svoje pesme i tako sam eto i snimio ove nove 3 pesme. Ajde da čujemo sad drugu, Purpurne boje, ako se ne varam, jeste. Jeste, Purpurne boje je pesma koju sam ja napisao još dok sam bio srednja škola i posvećena je devojci, evo sad ću kažem kako se ta devojka zove. Šta ćemo sa suprugom? Pa dobro, to je bilo, da kažem, te neki dečački period, ja sam u tu devojku bio zaljubljen cijelu osnovnu školu, ona se inače zove Ana Radošević. I nikad nisam s njom bio, da kažem odmah, ona je sad žena udata i ima djecu i tako dalje, ali eto, kad sam otišao u srednju školu, posle smo se razišli, nismo se više viđali uopšte i tako dalje, međutim ostalo mi je ta neka, da kažem, žal za tim periodom i tek za ovu pesmu sam napisao tad. Sad sam je malo modifikovao, nije važno, ali sam eto rešio i tu pesmu koja mi je to ostala negdje u džepu odavno u prošlosti da snimim. Da, Elana čula tu pesmu? Ne znam. Dobro, saznaćeš posle emitovanja ovog intervjua svakako. Dakle, slušamo mi pesmu Purpurne boje. Sudbina spojiti tela dva u zagrljaju
sanjaju neka život krene. Svojim putem i da otkačim, to bit će super. Sanjam od osnovne škole, kako me ljubiš da usne me bole. Sanjam još dodire tvoje, šljive na vratu, purpurne boje. Sanjam od osnovne škole, kako me ljubiš da usne me bole. Sanjam još dodire tvoje, šljive na vratu, purpurne boje. Da li ću ikada sa tvojih usana čuti kako šapćeš ime moje? Ili će duše dve priznati noći te, za uvek vreme naše otišlo je. Svojim putem i da otkačim, to bit će super. Sanjam od osnovne škole, kako me ljubiš da usne me bole. Sanjam još dodire tvoje, šljive na vratu, purpurne boje. Sanjam od osnovne škole, kako me ljubiš da usne me bole. Sanjam još dodire tvoje, šljive na vratu, purpurne boje. Čuli smo i pesmu koja je posvećena Ani, je li isto Krik ili bio ovde? Jeste, isto je Studio Creek, oni, mislim, s njima sarađujem oko svih tih mix masteringa i produkcije, tako da i dalje Ivan Rakić tu glavni odgovorni, s tim što sam ja isto malo krenuo da učim oko tog mix masteringa, pa sam ja malo možda pomagao, tekst, aranžman i muziku sam ja pisao i eto. Dobro, to je negde i najvažnije. Sad, rekli smo da si se vratio u In Vivo. Koliko ti sad taj angažman ponovo sa njima daje neku mogućnost da malo češće snimaš, da više snimaš? Jeste, s kim si takav si, kako kažu, i što više provodimo vremena zajedno, više zajedno i stvaramo zapravo. Na primjer, kada krenemo, ne znam, u Split, na svirku to traje 8 sati put. Možete zamisliti za 8 sati šta mi sve uspemo da smislimo. To je jako puno tekstova smislimo, jako puno melodija, pesama, mislim sve to kroz neku, razvornu i šalu i ispadne sve i svašta, tako da samim tim, kad provodiš vreme s tim ljudima, kad si u tom okruženju muzičara, kad si u okruženju klubova i svega ostaloga, prosto je neminovno ćeš morati da kreneš s tim da se baviš. S kim si takav si, to je to. Tako da to mi dosta pomaže i inspiriše me čak sva ta putovanja i nekako me prosto, navodi me na to da se vratim u tu celu sferu muzike i da prosto stvaram. Jako mi nekako motiviše da stvaram, to mi je nekako, neki deo mog života koji mi je baš falio. Da, malo čudno za IT stručnjaka da voli ovakve stvari. Da, pa IT je u jednu ruku logika, matematika, logika, muzika je u velikom delu svog stvaranja matematika, logika, pogotovo kad su u pitanju frekvencije, gde će koji instrument da se stavi, kako će da se ubaci vokal, i dosta tu ima matematike i dosta nekog znanja koje je prenosivo, da kažem, a sad opet u meni uvek ostalo taj artistički deo od mladosti, tako da to kad se spoji, mislim da je sasvim okej, neka priča može se napraviti oko tih singlova i pesmica da budu manje više, da dobro zvuče i da iznesu neku energiju. A ono što nismo rekli je i to da ti sviraš klavir, inače. Jeste, ja sam završio muzičku školu za oce klavir, eto danas imam, hvala Bogu, 2 dece koji su oboje u muzičkoj školi, jedan svira harmoniku, drugu violinu, tako da Klavir Niko. Tako da ja s njima sviruckam sad klavir, malo pomažem im da oni napreduju svoje muzici i tako.
Mene su uvek fascinirali ljudi koji sviraju klavir. Ja sam kao klinac imao želju da sviram klavir, ali eto, nikad mi se to nije dalo. Ja sam silom prilika zapravo, evo sad ću da kažem, da kritikujem oca i majke. Znači, ja kad sam bio mali, ja sam htio da sviram gitaru. Međutim, moji roditelji su od mene napravili individualca od malih nogu, jer su rekli, pa šta će tebi gitara? Pa ti onda ne možeš sam da sviraš. Ajde nauči klavir, pa onda klavijature, pa sviraš sam, ne treba ti niko. Eto. Tako da je, mislim, da je vrlo pogrešno bilo u tom periodu. Tako da, sam ja pre nekih ne znam koliko vremena kupio bas gitaru. Aha, nisi odustao? Nisam odustao. Kako sam se malo sad vratio u muziku, tako sam kupio bas gitaru i počeo sam sad sam da sviram bas gitaru i već mi fino ide, tako da ostvarujem sam svoju želju iz detinjstva što se tiče muzičkog instrumenta, ali eto, otac i majka su me naveli možda na pravu ili možda pogrešno, mislim ne znam, nije ni važno u svakom slučaju, eto, klavir je... Dobro, ali na brodu si svirao klavir? Na brodu sam svirao klavir, da, dok sam radio na brodu, inače sam radio kao menadžer prodaje u prodavnicama na brodu i nakon svakog kruza, na kraju posljednji dan kruza, postoji nešto zove cruise show, kao show koji kreira posada za svoje goste. I ja sam u tom showu bio pijanista i svirao sam klavir, čak i na YouTube ima jedan snimak kako sviram klavir na brodu, baladu za Adelinu konkretno ima ta numera, tako da eto, a ima li lepše numere na klaviru od te? Pa nema. Šta su rekli mama i tata kad su vidjeli snimak? Pa naravno. Su bili zadovoljni? Ponosni, da, ali bih ja više volio da sam svirao nekoj rock varijanti, nekog gitaru da pržimo na sceni, ali dobro i ovo nije loše. Dobro, da, ima vremena i za gitaru. Da. Ja mislim da nam je ostala još jedna pesma za ovo tvoje gostovanje, Savršen moment. Yes. Kakav je to moment? Pa savršen moment je moment onaj koji traje večno, a to je jedini moment koji može traje večno, to je ljubav. Tako da je u ovoj pesmi opevana ljubav i kao što bi jedna stara izreka rekla, život se lako preživi, ali moment je duži i teži i traje duže od večnosti. Tako da taj neki moment koji smo svi doživjeli, nadam se, ili koji ćemo doživjeti, ako smo još uvijek mladi pa nismo, to je neki moment ljubavi koji zaista, kad je prava ljubav u pitanju, traje zaista večno. Ajde da mi čujemo ovu pesmu pa ćemo se vratiti razgovoru, dakle, Savršen moment. Gledao sam kako karmina usne stavljaš samo za mene, kako se oblačiš da izgledaš seksi. Nema lepše od tebe i nema te, a moja duša i dalje te sneva. Ljubav je savršen momenat koji ne prestaje i kada nema te pred očima sve mi nedostaje. Ljubav je savršen momenat koji ne prestaje i zato sve što si ti odnela meni nedostaje. Sjećam se kako si šaptala tiho dve reči što znam ja samo. Kad prođeš prstima pod kožu mi uđeš, srce se otvara samo. I nema te, a moja duša i dalje te sneva. Ljubav je savršen momenat koji ne prestaje i kada nema te pred očima sve mi nedostaje. Ljubav je savršen momenat koji ne prestaje i zato sve što si ti odnela meni nedostaje. I nema te, a moja duša i dalje te sneva. Ljubav je savršen momenat koji ne prestaje i kada nema te pred očima sve mi nedostaje. Ljubav je savršen momenat
nedostaje. E sad, ko razume, shvatit će ovu pesmu, tako? Tako je, da. Tako je. Mislim da svi, ako smo bar jednom u životu bili zaljubljeni i voljeli, mislim da možemo da se poistovetimo sa ovom pesmom, zaista. E sad, reci mi, jel imaš negde tekstova koji su već napisani za neke nove pesme ili... Imam jako puno tekstova za jako puno pesama i to je uvek, mislim, najveći problem za svakog autora. Šta predstaviti publici, šta kreirati, jer to zahteva jako puno vremena i prosto ne želiš nikada da tvoja pesma ne bude slušana, tako? Da. I jako teško je iz sopstvene perspektive zaključiti šta je možda najbolje za publiku, za koju pesma je pravi moment, čak i to je jako važno, u kom periodu godine i izbaciš, u kom periodu svetskih čak dešavanja, u kakvom je ambijentu cijela atmosfera i tako dalje, tako da je pregršt tih pesama napisanih i sve stoje u pioci, da kažem, ali uvek nekako gledamo da kada nešto izbacujemo pred publiku, to bude prikladno za taj moment u kom se trenutno živi i u kom se trenutno radi, tako da, eto... Da, nije lako odabrati ni pesmu, a ni trenutak kada je objaviti. Tako je, to je najkompleksniji zadatak koji jedan autor treba da reši, a to je koju pesmu i kada. Jer neke pesme, kao što i sami znate, budu otpevane na primjer pred 30 godina. I ona tek sad postane aktualna. Zato što je sad njen došao moment, jer takva je neka atmosfera, tako je neki moment došao da je ta pesma isplivala. Prosto, to je prosto kao igra na lotu. Nikad ne znaš kada će neka pesma postati hit i zašto će postati hit. Da, možda neka na koju tipuješ i ne prođe, neka na koju ne računaš. Jer prosto, eto, takav je moment, ljudima se to iz nekog razloga dopalo, trenutno i eto, to je tako krenulo. A dobro, i ono što smo pričali pre nego što smo ušli u studio, danas ima jako puno izvođača. Jeste, jako. I publici je stvarno teško da u moru tih izvođača i moru nekih pesama odabere nešto što ima ljudi naravno koji prepoznaju kvalitet i teksta i izvođenja i muzike i svega, ali ti nisi od onih koji snimaju pesmu za mesec, 2 dana. Nisam, ja gledam da sve pesme koje snimim da potraju i da ostave neki trag na nekome, jer ono što ja nisam shvatio kad sam bio mlađi, to je koliko neka pesma može da utiče na život jednog čoveka. Meni dan danas ljudi mi se javljaju i kažu za tu, na primjer, pesme od početka Johnny Walker, koliko su se oni provodili, šta su sve radili uz te pesme, Johnny Walker jeste, gdje su ih slušali. Prosto mi kao autori u nekom periodu nezrelosti ne shvatamo koliko naše pesme zapravo utiču na raspoloženje čoveka. Sve je zapravo u toj emociji, kako čovjek doživi tu pesmu i koliko njemu ona znači, u komu se trenutku desi. Koliko puta znamo, sedeli smo u kolima sa nekom mladom damom, tako i na radiju išla neka pesma. I nama zauvek ta pesma ostane u seći. Tako? Tako je. Tako da i eto, te naše neke pesme su obeležile neke momente nekim ljudima i mi to ne shvatamo dok nam zapravo neko, znaš šta mi se, kad sam slušao tvoju pesmu, mi smo bili tamo, i onda prosto nekako trudim se da te pesme koje napravimo ostanu duže i pogotovo da ostanu ljudima u nekom lepom sećanju i kad se okrenu 10 godina unazad, ko što sad okreću 15 godina unazad za tim nekim prvim pesama, da mogu da mi kažu one tvoje pesme sam slušao kad sam bio, ne znam, srednja škola, kad sam išao na faks, slušali smo u amfiteatru i tako, ko što mi danas kažu. Tako da eto, trudim se da pesme koje napravim da ostanu. A šta sad ti slušaš ovako privatno? Privatno. Kad ne slušaš sebe? Ne slušam sebe, jer to mi je nešto najgore što mogu da... Prosto mislim da niko od ljudi koji se bavi muzikom ne može slušati sebe, ali pored, da kažem, naše muzike, balkanske, jako puno slušam funky muziku, jako puno slušam rock, prosto mi je to neki moj vibe, pogotovo kad sedem... Sad imaš i gitaru. I gitaru, ja kad sedem u kola, kad želim prosto da me nekako ponese nešto, okej. Na slavama, na proslavama, na žurkama, na svirkama, svira se narodno, svira se zabavno, ali tako, to su di momenti kad se to sluša. Međutim, ja kad sedem u kola, na primjer, kad sad hoću da idem 200-300 km, ja pustim ono što, da kažem, što mladi kao što me vozi. Tako da je to uglavnom neka funky muzika, to je dosta te neke rock muzike i tako. Dobro,
to preporučuješ ljudima tvog godišta i našeg godišta, ja sam stariji od tebe, a ovim mlađima ove tvoje 3 nove pesme svakako, ali tako? Svakako, mislim i ove 3 nove, za sve ljude koji su naša generacija, mislim da će ove 3 pesme da budu pun pogodak i za sve mlađe, jer prosto ovo je neka, ove sve 3 pesme nose neku emociju ljubavi i nose neku emociju koja bi u nekim datim trenucima mogla da obeleži neke lepe momente. Za sve vas, pogotovo ovog leta, 2026. Kogod budiš na letovanje, ko ne bude, nije važno, mislim da će sve ove 3 pesme da obeleže ovo leto. Ja se iskreno nadam da hoće, naravno ove pesme će se emitovati na talasima Radija Sremac svakako i u narednom periodu. Borivoje, tebi hvala za ovo gostovanje i ovo je tek početak našeg druženja, imaš ti još dovoljno pesama o kojima mi treba da pričamo, onih koje su već izdate, ali i o nekim novima koje su tek pred nama, pa čim budeš imao vremena i nešto novo, ponovo smo zajedno. Važi, Laje, hvala ti puno na ovom pozivu, hvala svim slušalcima na pažnji. Nadam se da ćete uživati uz moje nove pesme i nadam se vidimo se nekom prvom prilikom na nekom velikom koncertu. To bi bilo lepo. Borivoje, hvala još jednom. Poštovani slušalci, evo predstavili smo 3 nove pesme Borivoja Grujičića i čuli ste nešto više o njemu i o njegovom životu. Uspeli smo da vas upoznamo sa njim, barem se nadam. A mi ćemo za kraj da čujemo onu pesmu s početka naše priče. To je pesma Biser Jadrana. Svi i ponovo tekilu točimo, sedi u hladi bon voyage, reci svim brigama, teškim problemima i teškim školskim skriptama. Ma nemoj da si ko na iglama, večeras moram da je nađem i letovanje bit će slađe. Mili Bože šta me snađe, što je mlađe to je slađe. Probao sam ljubav na moru sa njenih usana, od tada kao na belo navučen sam ja, jer njene grudi i telo i koža silena lepša je od okeana, biser Jadrana. Probao sam ljubav na moru, a tek je pola 2 na plaži, čekat ću zoru u njenim rukama, u pesmu piše forever i mala srca 2, rođena je da bude dama, biser Jadrana. Gazimo pred sobom sve i novu gajbu piva trošimo, sedi u hladi bon voyage, reci svim brigama, teškim problemima i teškim školskim skriptama. Ma nemoj da si ko na iglama, večeras moram da je nađem i letovanje bit će slađe. Mili Bože šta me snađe, što je mlađe to je slađe. Probao sam ljubav na moru sa njenih usana, od tada kao na belo navučen sam ja, jer njene grudi i telo i koža silena lepša je od okeana, biser Jadrana. Probao sam ljubav na moru, a tek je pola 2 na plaži, čekat ću zoru u njenim rukama, u pesmu piše forever i mala srca 2, rođena je da bude dama, biser Jadrana. Probao sam ljubav